Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Jedna od stvari na koju mi trebamo da se fokusiramo jeste koja je svrha Mesije. A to je zašto je on došao na ovaj svet i zašto je umro na taj krst. I šta je njegov uh, povratak, zapravo šta će donesti, doneti? znamo da je za spasenje, znamo da je uspostavljanje Božijeg carstva, ali u ovom tekstu koji ćemo gledati, vidjet ćemo da je sve ovo povezano i zavisno od jedne veoma važne istine. A to je da reakcija Izrael, zapravo reagovanje Izrela. Izrael je veoma važan i u ovoj lekciji i u lekcijama sledećim nedeljama vidjet ćemo kako dve veoma specifične stvari ili čuda Mesije toliko su povezane u otkrivanju istine ne samo ko je on i šta će učiniti nego takođe koliko je važno sve to što se tiče nacije Izraelja, zemlje i njenog naroda. Pogledajte u svoju Bibliju zajedno sa mnom, Evanđelje po Marku, peto poglavlje. Evanđelje po Marku, peto poglavlje. Sad mi smo videli u uh, prošlim poslednjim uh, lekcijama o tome kako je Mesija otišao sa zapadne na istočnu stranu uh, jezera i tamo se sreo sa demonima koji su bili na drugoj strani. A sada pogledamo 21. od 21. stiha petog uh, poglavlja Evanđelja po Marku. On se ponovo vraća na zapadnu stranu i uh, ta zajednica i to društvo su bili više sa pismom. Oni su imali tamo Božiju reč, bili su uh, razumevanje proroka, imali su očekivanje, ali još uvek nisu bili tamo gde ih je Bog hteo. I zato možemo da kažemo sa sigurnošću danas da Izrael, jevrijski narod, nisu gde Bog želi da oni budu i mi ćemo videti to kroz čudo ili kroz dva čuda Mesije. Zašto je došao i koliko je važan Izrael s vrhama i planovima Božje. Kako je važno za Izraela da ovo ispravno shvati da bi se Božje carstvo uspostavilo. Zato pogledajte zajedno sa mnom, 21. stih je Evanđelje po Marku. Dozvolite mi da kažem, da čuda su važna, ne samo da bismo rekli wow, nego da vidimo šta Mesija je uradio sila i ono što može da uspostavi, ali još jedan važan aspekt čuda je zašto je uradio to čudo na način na koji je uradio i kome je to uradio to čudo. Sve to otkriva veće otkrivenje što se tiče osobe i dela Mesije. 21. stih. Isus se vratio čancem na drugu obalu, znači vratio se nazad, ponovo se oko njega okupilo na drugu stranu, znači na zapadnu stranu mora Graleskog, i tu je bilo veliko mnoštvo okupilo dok je on stajao uz jezer. Opet ovaj izraz uz jezero ponovo i ponovo se u evanđeljima pojavljuje, a posebno u evanđelju po Marku. I mnogo njegovih čuda prethodi, zapravo kaže, ili kad je poučavao, bio je pored jezera. Zašto je to važno? Već smo rekli da u knjizi Isaje na kraju osmog poglavlja u jevrijskom tekstu, početak devetog u, de, u drugim prevodima, kaže o, pored jezera Galilejskog, Bog će početi da otkriva svetlo pravde, a to je Mesija, zato to je na lokaciji gde i očekujemo da Mesija bude 22. stih. I priđe mu čovek po stareši na sinagoge i sad ćemo čuti i ime ovog čoveka, ali pre nego što to otkrivamo, dozvolite mi da vam kažem, postoji jedna mala knjiga, pre 30 godina možda napisana zove se pravi mesija pisana je po ra rabinu po rabinu koji je preminuo ali u toj knjizi on uzima tekst svake mogućnosti da da li je mesija još Josu on je odbacio to i dao je razloge da odbaciti da je Isus mesija Ali ako nije bio Mesija, zašto nema jedan čovek koji iz snažne e, pozadine jevrske kao rabin, sveštenic koji bi, sveštenic koji bi to primio? I setim se, bio sam na, na jedno predavanje nakon što je rabaj Kaplin umro i neko je poučavao o toj knjizi i govorio je kako je to tako istinito. E, ali ni jedan veliki rabin iz perioda Ješue nije ga primio. I kao to je dokaz da Ješua nije Mesija, ali ima problem s tim. Prvo, srećemo čoveka koji je bio vladar sinagoge, to je starešina, i on se obratio drugo. Znamo da je bio Josif iz Arimateje, koji je bio deo sinendrona. Nikodim, koji je bio takođe vladar, on je verovao i dela apostolska kaže, mnogi od sveštenika su verovali. Zato kad vidimo svedoke Novog Zaveta, mi vidimo da je bilo mnogo vođa koji su došli do vere. Ljudi kao sveštenici koji su znali istinu u, o žrtvama, oni su rekli, on je žrtva za sve, on je naš otkupitelj. Ovaj sad vidimo u tekstu, čitamo, i kaže, priđe mu čovek, starešina sinagoge po imenu Jair ili Jerius, što znači pokazati prosvetljenje. Ovo je značajno zato što u ovom delu stiha istina o Mesiji će biti prosvetljena nama. To svetlo će svetlati, to znači Jair, da prosvetljuje starešina tamošnje sinagoge po imenu Jair. I kaže, i kad je video Mesiju, pade pred njegove noge. Postoje dva prevoda interpretacija. Ovo je znači obožavanje ili možemo da se spustimo iz ovoga malo i da kažemo da je to bilo delo preklinjanja, to je moljenja, traženja pomoći. Mesija u ovom momentu nije rekao da je Mesija, Biblija kaže, Ali ono što je ovde Jajer učinio i što je verovao, jeste ako imaš problem, ideš Bogu. Zato volim prvi prevod. On je došao do zaključka da Mesija jeste bio Emanuel, Bog sa nama, Ješua. 23. stih. I molio ga je molbama, govoreći moja čerka. Sad, ako uzmemo beleške, mi ćemo da vidimo da e, napravite ovde e, čerka, to je uzmite belešku u vezi ovoga čerka. Zašto? Zato što često u Bibliji čerka je viđena kao čerka Jerusalima, čerka jevreja, čerka I to je zapravo referenca na uh, Izraelu, u decu i na Izrael i na jevre. I vidjet ćemo nepobivo da je ovo zaključak, i to kad budemo zaključili sledeće nedelje, i govorićemo o ovim susretima koji tiče Jajera, njegove čerke, a to u narednom predavanju. Zato pogledajmo sad 23. stih. I kaže, molio ga i rekao je, čerka moja je na samrti što on pokuša ovde da kaže. Došlo je do tačke smrti. Da, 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 vas pitam nešto. Ako je neko na samrti, zar se ne biste pitali da je vreme veoma važno? Da ne, zar ne biste rekli da postoji hitnost s tome? I zato on je došao i tražeći od njega da, i nadajući se da će Mesija doći, položi ruke na nju da bi ona šta ozdravila i živela Sad nemojte ovo da propustite. Ovo je jedinstvena konstrukcija da bude spašena. Često ta reč u pismu ima duhovnu konotaciju. Ona bi trebalo što znači u jednom pasivnom ne da će sama da se spasi nego neko će morati da je spase i zato je Jair došao Is, Isusu ili Jošu. i drugo što je veoma značajno jeste da ona bude spašena da bi živela biblijski govoreći život nije ono što živimo sad osim ako smo spašeni prvo dolazi spasenje a onda dolazi život 24. stih 24. Isus pođe za njim i mnogo naroda je išlo za njim gurajući ga Oni su uh, zapravo bilo veliko mnoštvo i zapamtite i danas kada uh, u jednom malom gradu uh, ulice su uh, uske i velika grupa ljudi, setite se, on je došao iz zapadnog dela Galileje Jer mnogi ljudi su se gurali dok je poučavao, morao je na čamac da se popne, otišao je malo pa se vratio i sad zamislite koliko je veliko mnoštvo ljudi. Čuli su kako je e, govorili o čudesima. Dođi, položi ruke da živi. Mnogo ljudi bi hteli to da vide. Zato veliko mnoštvo ljudi ide zajedno da, da budu svedoci ovog čuda. 25. stih. 25. stih je gde postaje interesantno, jer već smo govorili o tome da postoji hitnost, vreme je tu značajno važno i kao da se ovde još jedna priča podiže iz ove priče. Ali to nije slučaj, to je jedna ista priča i to je, ne možeš da razumeš Božje otkrivenja ako u petom poglavlju sve dok ne razumeš značaj onoga što je ovde predstavljeno zaista u toj priči. Pogledajmo 25. stih, kaže, tu je bila i neka žena. Zašto žena? Često je i Izrael pokazan kao žena. E, kćer, videli smo ranije, i kaže, žena, tu je bila neka žena koja je 12 godina imala, bolovala od izliva krvi. Sad govorili smo o 12. 12 ima veze sa kim? Sa 12 plemena Izraeljovih. A naznačaj na ovom tekstu je zapravo na Izrael. Ova žena je šta? Ona je duhovno nečista, ceremonijalno. Zašto? Jer po zakonu Tore, knjige Levitske, ali i pete knjige Mojsijeve, vidimo da kad žena ima problem sa krvlju, da li je to mesečni ciklus, Ona je nečista i ona fizički i duhovno je u tom stanju. I ova, čo, ova žena je u ovoj situaciji bila odvojena od svoje porodice 12 godina. I to je zapravo jedna bolest. Ona je bila nečista i 26. Kaže, 26 stik kaže da je zbog toga propatila mnogo od lekara duhovno i emocionalno i zbog toga ona je pro, provela zapravo, potrošila sve što je imala na lekare i šta se deš, desilo? Sve što je imala potrošila, ali sve te stvari joj ništa nisu pomogle. U stvari, bivalo joj je sve gore. I zato kada je šta, odlučila je da dođe kod Isusa. I pogledajmo 27. stih. Kada je čula za Isusa, zašto je to važno? čuti zato što vera dolazi slušanjem i mi ćemo videti da ova žena odgovara na to ona ona zapravo govori o tome ona je personizovana da ona je tako imala 12 godina bolest ali takođe ima i rešenje rešenje je odgovoriti u veri prema Isusu ona je prišla Prišla mu je i šta se desilo? desilo tu, šta se desilo? Tu je a, ovo mnoštvo ljudi, a ona prilazi s leđa i dotakne njegovu vodeću. Marko nam govori brzo ovu priču a, nego što Mate govori, a Mate kada nam govori ovu priču, on postavlja jedan naglasak, ne samo da je dotakla njegovu vodeću, haljinu, nego kaže skut njegove haljine i ta haljina imala četiri ugla i ako pogledate u knjizi brojeva 15.37 vidjet ćete da to je napravljeno na takav način da govori o zapovestima. Biblija kaže kada videte ovaj deo haljine setite će se zapovesti Božijih. I zato je bila i tradicija, ako bi neko hteo da bude isceljen i želi da bude isceljen, on treba da posluša Boga. Tako, ona je uradila nešto veoma tradicionalno, kao jevrekinja, ona je došla, htela da bude isceljena, od njega nije molila, nego je došla i dala znak. Dotakla je to što pokazuje da je bila željna isceljenja, ali takođe i da drži reč Božiju. I šta se desilo? E, to se desilo veoma tiho. Zašto? Zato što žena koja je, imala, koja je nečista da dođe i da dotakne nekog druga, to bi bio greh. To je bilo zabranjeno. Ona je htela da to uradi veoma tiho. Bez toga da ljudi to shvate. 28. stih. Govorila je u sebi, ako dotaknem samo njegovu odeću, ozdraviću. Šta ću? Ozdravit I ponovo ovde u grčkom jeziku, ista reč koja je ovde korišćena kao što i, i e, Jairu, koji je rekao, dođi, stavi tvoju ruku na moju čerku da ona bude spašena. Ova žena isto to radi. Ako ja dotaknem njega, ista stvar. Dotaknem ga, bit ću spašena. 29. stih. Istog časa je krvarenje prestalo, znači isušio se izvor krvarenja istog časa i ona je osetila da u telu je da se rešila svoje muke. Ova reč o kojoj smo ranije govorili, to je reč i mnoge biblije to prevode kao bolest, ali to dolazi od iste reči koja govori o instrumentu kada se neko išiba Taj termin govori o, o bolnoj bolesti u ovom kontekstu, duhovno, emocionalno, a takođe i fizički. Zato je ona imala veru i znala, ako samo dotaknem, jer je to Ješua, ako ga dotaknem, njegu vodeću biću spašena i to postaje realnost za nju. Nije trebalo Mesiji puno. Naravno, ona nije htela da bilo ko zna šta ona radi, došla je tiho, iza, ali usred te e, mase ljudi, a ljudi su gurali Isusa sve vreme i šta se dešava, 30. stih kaže, Isus odmah, zapamtite ovu reč koju smo govorili, često puta govori o tome glavni deo. Ovde je ključ, ovaj stih ovde nas je doveo da shvatimo I kaže momentalno odmah uh, osetio je Isus da je iz njega izašla sila pa šta se desilo on se okrenuo mnoštvu i upitao Ko je dotakao moju odeću Ako mene dotaknete ja neću do da ja ću da osetim ali ako dotaknete uh, jedan deo odeće jednostavno nije bilo moguće sa tom masom ljudi gurajući ga da neko je dotaknuo rub deo njegove odeće. Ali znao je zašto? Zato što je taj doticaj bio delo vere i onda je izazvalo da sila izađe iz Ješua, iz Isusa. Ona je samo delovala u veri i to je uvek odgovor na, na veru. Zato 31. stih Za većinu ovog poglavlja, posebno u dva susreta koje, u kojima čitamo, tu kao da učenici ne postoje. Oni nisu u duhovnom shvatanju, atmosferi, zakonu šta se tu duhovno dešava i ovo je dobar primer. Zašto? Zato što Mesija je rekao ko je on, on je sin Boži, on uči istine živoga Boga on je čudo za čudom učinio i govori izjave, a učenici šta kaže? Oni ga kritikuje. Pogledajte tekst 33. Stih kaže eh, 31. 31. Njegovi učenici mu odgovoriše, vidiš i sam koliko se naroda gura oko tebe, zašto onda pitaš ko me je dotaknuo? Oni nisu shvatili, ali Isus je rekao, ne zato što on nije bio siguran ko je, ali on je govorio to, da e, naglasi ono što je se desilo. A 32. stih zapravo govori o tome. I Isus je i dalje gledao oko sebe da vidi šta? Onu koja je to učinila. Kada je on rekao kome je dotaknuo, on je rekao, jesi ti, jesi ti, jesi ti. On je gledao i tražio, direktno je gledao na tu ženu a ona je znala da ništa ne može da uradi nego da prizna šta je se desilo. 33. stih, žena uplašena, zašto? Zato, dobila je isceljenje, ali je i znala iz religioznog stanovišta da dotakne drugog pojedinca kada si u ovakvom stanju nečisto, je zabranjeno. Ali ono što treba da vidite jeste, za tu svrhu je Isus i došao da bi preokrenuo nečistoću, stanje nečistoće dece Izrejljave. I 32. stih kaže, kaže, a Isus i dalje gledao i žena se uplašila i uzdrhtala i znala šta se dogodilo i stupila je napred palaničice pred Isusa. Sad, ista je ideja ovde, onoga što je Jajer uradio. On je došao, čuo je i došao do zaključka da ovaj je naš spasitelj. Ovaj je Bog sa nama. I zato, kada je on eh, suočio nju i rekao kome je dotakla, ona se uplašila, uzdrhtala, ali je pala na njegove noge, i sve rekla celu istinu. Šta je to? To je ispovedanje. I mi vidimo mnogo važnih karakteristika isceljenja iz duhovnog stanovišta. Mi vidimo veoma važnu tranziciju od nje koja je došla od nečistog stanja 12 godina da bude isceljena, a ja želim da ovo vidite, da sve se ovo dešava zato što je žurba. Oni žure gde? Da dođu do jedne kuće, da vide i spase ovu malu devoj, devojčicu. I vreme je bitno, ako bi ja bio otac, ako bi ja bio ajer, i kad je Ješua stao i rekao ko me je dotaknuo, ja bi ga vuko, ja bi, ja bi rekao, požuri, vreme je važno da dođe brzo do moje male devojčice da ne bi umrla ali jajer, svetite se šta to znači, da prosvetljuje, da otkrije istinu u nekom smislu značenja. I on je to radio. Nakon što mi damo Mesiju naš zahtev, ne treba da ga požuremo, ne treba da mu kažemo šta da radi, kako da to radi, nego da budemo blizu njega i verujemo. Ali na kraju, kroz veru, Božja volja će biti uspostavljena. Pogledajmo tekst. 33. stih, šta se desilo? I rekla mu je celu istinu. 34. stih. I Isus je onda rekao, čerko, ovo sad povezuje koja je imala, znači ova žena 12 godina tečenja krvi, 12 je broj za Izrael, a takođe i povezuje ovu ženu sa ovom malom devojčicom, jer se i ona ovde naziva Čerkom. Ovo su dva susreta, ali ista priča koja se fokusira na Izrael. I kako je Mesija posla na, ovu, na ovaj sve da donese promenu Izraelu, da ih spasi, da oni mogu da žive. I ova ideja živeti je Hašem, to jest pogledajmo tekst, i reče ženi, tvoja vera te je spasila. Idi s mirom. Ponovo ovde je vera uh, e, najznačajniji deo ove diskusije. U e, prethodnoj, u drugoj lekciji govorili smo o zavetu Avramu i rekli smo kako je Avram čovek vere. Sve što je povezano sa zavetom sa Avramom je nešto što će na kraju uspostaviti Božje carstvo, sve je uslovljeno na jednu stvar, a to je vera. I ono što ova žena predstavlja u, za Izrael, ona demonstrira veru. Zašto? Jer 34. stih kaže, on joj kaže, Čerko, tvoja vera te iscelila, idi sa čime? Sa mirom. Ovo ne znači samo Mir ne, ono, budi sad, don, ti si išla kroz mnoge stvari, ne moraš da radiš, ne. Ova mir dolazi, ovaj mir dolazi od reči šalom, ista reč na drugačiji način, što znači biti upotpunjen, biti ispunjen. Zato kad on kaže njoj, idi u miru ili s mirom, on kaže, idi i ispuni. Zašto bi to rekao? Pa setimo se njeno priznanje, Ona je došla i dotaknula eh, taj eh, ivice njegove odeće, a tu su u stvari znakovi deset zapovesti. Idi i spuni Božiju reč. To je Izrael pozvan da radi. 34. sti kaže, čerko, tvoja vera te iscelila, idi s mirom i budi zdrava od svoje bolesti. Zar nije ona već bila ozdravljena? Da, fizički ali ima još jedan aspekt isceljenja, a to je duhovni. I to se ne vidi u doktorskim izveštajima, to se ne vidi u tome kako se osjećamo fizički ili kako izgledamo. Ovo isceljenje o kome on govori duhovno je kada mi manifestujemo Božju istinu u našim životima. Naša dela, naše akcije manifestuju slavu Božju i ovo, ovaj odlomak govori istinu koja će da nam donese uh, istinu o Izraelu i to je za Izrael. Idi u miru i, bidi, i budi uh, isiljen od svoje bolesti. Ponovo ta reč veoma je važna. To je intenzivna reč. To je reč koja ima veze sa velikom patnjom, a Mesija može sve to da isceli. Pre nego što završimo, dozvolite mi da izjavim još jednu stvar, a to je da Jair on je bio tih u ome on nije dozvole da njegova potreba njegov molitveni zahtev bude važniji nego stanje ove žene on je bio poštovao njenu situaciju a sada mi ćemo videti sledeće nedelje da ješua će otići do te kuće i vidjet ćemo kako će da zaključak uh, bude što Bog želi ne samo sa tom devojčicom koja ima 12 godina, koja takođe uh, predstavlja kao i ova žena Izrael, šta će to dovesti Izraelu da se uspostavi Božje carstvo. Ovo peto poglavi je toliko važno da razumemo osobu svrhe Božje, i kako je sve to povezano sa Izraelom i kako je neodvojevo između Izraela i uspostavljanje Božijeg carstva. Do sledećeg puta, kada nastavimo da govorimo peto poglavlje i proučavamo nekde Bog bogato blagoslovi. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Jošuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.